Veliki šef je poslao još jedno pismo na adresu Bele kuće koje je takmičarima pročitao vođa Marko Janjušević Janjuš. Zadrugari, s obzirom na to da u zadruzi niste od juče, sva osnovna pravila života ste odlično naučili, ali očigledno ne želite da ih poštujete i ne zanimaju vas. Svi znate da ste tokom čitanja pisama obavezni da sedite za stolom i čujete o čemu se radi, a zbog nepoštovanja ovog pravila doneli smo odluku da budete kažnjeni. Zapamtite za ubuduće pisma, ne možete slušati stojeći, u prolazu, iz toaleta, pušionice, jer ne postoji ništa što u zadruzi važnije od trenutaka kada stigne pismo od toga da vi pažljivo i civilizovano sedite za stolom i odslušate o čemu se radi. Zbog kršenja ovog pravila doneli smo odluku da budžet za ovu nedelju bude smanjen za 1000 dinara, glasilo je pismo.